Izet Hajrović, novi reprezentativac Bosne i Hercegovine, kao prvo dobrodošao u Sarajevo. Kakve su prve impresije o gradu, o saigračima? A eto, impresije su vrlo dobre, svi su me dobro prihvatili, moji saigrači. Nisu još svi došli, falu još neke igrači, to su imali juče i prekjuče utakmice, ali eto, vrlo sam presretan što su me pozvali i zahvaljujem se svima u savezu, selektoru i eto. Jesi li znao od ranije neke igrače? Jesam, Lulića sam vrlo dobro znao, mislim i ono lično, zato što smo igrali zajedno u Grasshoppers. Sa Spajićom sam imao samo preko telefona kontakta. To mi Sead rekao da je on dobar tip i sa Džekom isto kad je bila ona priča o vezi reprezentacije. I eto, oni trojica su ti bili što sam imao najviše kontakta. Evo, sada ide u petak Slovačka, jel si upoznat sa reprezentacijom Slovačke, šta misliš, možete li do pobjede? Čuo sam ja da imaju dobru ekipu i imamo i mi dobru ekipu. Mi smo prvi na tabeli i mislim da će biti pobjeda sigurno kod kuće. A u Slovačku ako igramo, eto, vidjet ćemo, dat ćemo sve od sebe i ako bude i tamo pobjeda, još bolje. Onda smo, eto, još bliže do Brazila. Tvoj brat Sead je već debitovao za U21 reprezentaciju. Jel ti možda pričao malo o toj atmosferi, kako je to među navijačima? Kakav status uživaju reprezentativci BiH među navijačima ovdje? Jest, on je sad sa mnom u Grasshoppers, on je prešao sad u juni. I pričao mi je da mu se baš svidjalo kako su ga prihvatili oni tamo i eto, rekao mi je da je super atmosfera. Sad oni nisu igrali baš ono ko reprezentacija, ali rekao mi je dosta stvari što se i meni sviđa i eto, jedva čekam da odigram u Zenici tamo pred naše navijače. Prije je bilo nekih nesporazuma sa Edinom Džekom, nešto je putem uglavnom medija. Da li ste izgledali to? Mislim, da li je ostalo neki, ajde da kažemo, repova? Ma ne, to uopšte nije ni bila neka frka između mene i njega. To je samo, to su medije bili u Švicarsku što su mene stavili pod pritiskom malo da bi ja rekao da hoću igrati za Švicarsku i to, ali između mene i Džeke nikad nismo ni imali problem. Znači, eto, i on ako dođe sad vamo, opričat ću sigurno još sa njim, to da se baš vidi šta je bilo i da se to otkine, znaš, da imamo mirnu glavu za ove dvije utakmice. I evo, za kraj sezonu su Grasshoppers počeo odlučno, tu su i golovi. Kako si ti zadovoljan, imaš li, je li bilo možda neki ponuda za odlazak Švicarske? Pa vrlo sam zadovoljan sa mnom, šteti što smo ispali za ove internacionalne lige, ali nema veze, mi smo dali sve od sebe. Ja sam za sad tu, danas je zadnji dan u ovom prilaznom roku i da vidimo šta će biti. Imao sam ja lično neke ponude iz Njemačke, iz Italije, iz Holandije, ali sad ne znam šta će se još danas desiti, ali ako bude nešto, znat ćemo svi šta se dešava. Izete, hvala ti puno. Nema na čemu.